popiti čaj, glube silu, ne znam zašto, izmišljaju, lažu. Ja govorim... Zašto ste nju pustili? Zašto ste nju pustili? Zato što je rekla da je stanarka. Ne, nije rekla da je stanarka, nego rekla da ide piti kavu. Ja ne znam, ona je gospođa radi probleme, izlazi iznutra i unutar štićenog prostora koji je ograđen, a izlazi van i viče, razumijete me, i sad se ne može zatvoriti. Nemamo ništa s njom, mi Govorimo o tomu i zašto. 10 minuta uredno stojimo i čekamo i želimo ući na čaj sa prijateljima koji su već u radu. Kako je to ponašanje kako to življavanje, što je to? Kako je to država? Vi ste pustili. Koji je član? Članku zakona ne može. Članak 51 zakona policije poslova i oblastima, razumijete me. Ne mogu ući u kafić i proći cestom. Ovo je znači... Zovite vlasnika Naši prijatelji su kafići, ne možemo doći do njih. Znači, naši prijatelji su svi unutra, a mi ne možemo kafić. Zovite vlasnika kafića. Ja sam rekao zakonski članak koji znači stoji i to je to. Koji, recite u medijima, Zakon je zakon, koji zakon je njih pustio unutra sada? Da pričekamo, kulturno smo čekali, kad su ljudi izašli sad rekli da ćemo moći ući unutra, ljudi su izašli i sad spustili. Da čisto je življavanje, ništa drugo. Kako je to država, što je to? Krivo ste stavili ograde? Ne, zovi Ivanu, man. Čekajte, šta je bilo? Možda nismo skužili. Šta je? Puštali su kafić unutra. Na čaj nas ne pušta, 10 minuta čekamo tu. Puštali su ljude nas izađu, da ćemo moći ući, jer je gužva, ljudi su izašli i nisu nas pustili. I dalje čekamo, i dalje smo strpili. I samo vidimo silu koja se življava i ništa drugo. Molimo držite razmak 2 metra. 2 metra razmaka.